Evo smo ponovo u studiju. Ja se već začaskala sa mojim gostom današnjim. Na početku sam vam rekla, izuzetno interesantan gost, interesantna priča. Sa mnom u studiju neko ko voli izazove, voli motore i uspeo ta dva nekako da spoji. Predrag Peruničić sa mnom u studiju. Peđa, dobar dan, dobrodošli. Hvala, Olivera. Evo, u pravu sam, jel da, motori i izazovi nekako... Volite jeste, to. Jeste, nekako ide to zajedno sa mnom, mene to nešto privlači. Nisam ja neko koji ima tu veliki staž, ali moram da priznam da mi je ušlo pod kožu i da to zaista volim i uživam u tom. Jedan izazov pred vama je, ili tako sada, sutra krećete za 12 sati, tako ste mi kazali? Tačno, za 12 sati trebao bi praktično da krenem. Radi se o jednom stvarno izazovu, o jednoj novoj disciplini koja možda i nije toliko poznata u našoj zemlji, ali je u svetu vrlo poznata. Jedna prestižna američka moto asocijacija koja se zove Iron Butt prihvata u članstvo samo one koji uspeju da odvezu 1000 milja za manje od 24 časa. 1000 milja, to je nekih 1610 kilometara. S tim što ja planiram da odvezem nekih 1700, čisto da budem na toj bezbednijoj strani priče, jer te neke stroge komisije mogu da vam uzmu 20, 30, 40 km u nekim svojim preračunima preko Google Maps ili drugih nekih aplikacija. I ja sam malo pre pokušavala nekako da preračunam 1600 km, koliko to treba da se vozi samo po Srbiji, ili tako? To nismo kazali da je plan da vozite samo po Srbiji. Plan je samo da vozim po Srbiji, tako će to i biti. To neće biti tehnički jednostavno, zbog toga što Srbija nije baš toliko velika. Tako je, to sam malo pre pokušavala da preračunam, pa mi nešto nije bilo jasno. Jeste, prosto ne postoji ni jedna destinacija koja je duža od nekih 560 km u našoj zemlji, tako da ću morati da nešto kombinujem. Uz to mora da se vodi računa i o ograničenju brzine. Jeste, znači sertifikat ne možete da dobijete. Pitanje je da li ću uspeti, ali definitivno ću pokušati i sertifikat ne možete da dobijete, niti potvrdu o tom ostvarenju, ukoliko prekoračite dozvoljenu brzinu. To se proverava na način što se računa prosečna brzina kojom vozite između, recimo, dve pumpne stanice, prve gde ste stali da punite gorivo, druge gde ste stali i tako dalje. Pošto je obaveza non-stop da stajete na svaka dva sata, da bi te komisije mogli da prate rutu kojom se krećete i da na tim fiskalnim računima koji uzimate kad sipate gorivo, mora da piše, ono definitivno piše, destinacija gde sipate, vreme u koliko sati, datum, jel da? I taj račun se uzme i slika pored kilometar sata na vašem motoru. Tako da to su neki nepobitni dokazi da se vi zaista krećete u određenoj vremenskoj dinamici i da stremite ka cilju. I sad, koji je plan, Predrže? Kako ste isplanirali? Eto, plan je da krenem sutra negde oko 5 ujutru odavde, da prvo idem do granice Makedonije, onda od granice Makedonije do Beograda, od Beograda novim autoputem Miloš Veliki do Ljiga, jeste, i da se vratim ponovo za Beograd, pa onda od Beograda gore do mađarske granice i nazad, i onda od Beograda do hrvatske granice. Od hrvatske granice bi se vratio preko Beograda i Niša do bugarske granice i onda od bugarske granice vratio do Niša. Sve zajedno kad saberete i skupite, to je 1700 km. Ili moguće to sve za 24 sata da se prođe? Pa, vidjet ćemo, ja ću dati sve od sebe, ali ima toliko izazova i brzina i umor i ograničenja i stajanje. Pitali su me da li je dozvoljeno spavati, odmarati i slično. Znate šta, kompletno je na vama da
osmislite putovanje, organizujete kad ćete poći, koliko ćete voziti, hoćete li odmarati, hoćete li da jedete ili ne, hoćete li da spavate ili ne. Vi prosto imate 24 sata i u tom vremenskom periodu mora da pređete 1000 milja. Naravno, bezbednost je na prvom mestu i ta asocijacija, ta moto asocijacija nikako ne želi da prvo dolazi u sukob sa zakonom i nekoga gura da vozi preko ograničenja, a drugo ne želi da bilo koga ubacuje u dodatni rizik i neizvesnost i promoviše nešto što nije u redu. Posledno imajući u vidu današnje vreme gde mlađe generacije luduju ulicama gradova, ovo je jedna kategorija koja, eto, zbog tih limita koji su postavljeni iz strogih pravila, promoviše prosto, jeste neke ekstremne, neke ekstremne izazove i dostignuća, ali u skladu sa jednom zdravom politikom vožnje i motociklizma. Peđa, sami krećete na taj izazov? Jeste, sam krećem. Sam krećem. Možda će neki prijatelji doći da me isprate. Potrebno je da imate svedoka na početku tog putovanja koji će se potpisati, ostaviti mail adresu, telefon i sutradan vrlo verovatno biti kontaktiran od strane te asocijacije. Da imate svedoka na kraju putovanja. Ja naravno da ne mogu da obećam da ću uspeti, ali obećavam da ću dati sve od sebe, ali nikako ne po cenu da da uđem u neku zonu rizika i krajnje neizvesnosti. Radi se o opasnim i ekstremnim stvarima. Vozit ću po autoputu, kao što ste čuli, isključivo, i autoput je nešto što motoristi ne vole. Prosto njime vlada jedna monotonija i posebno kad vozite satima. Da, to je i dodatni rizik, jel, kad je dosadno. Jeste, to znači ništa se ne dešava. I ja verujem da će u prvom delu dana, prvih desetak sati biti okej. Imaću i tu inicijalnu svežinu. Drugi deo dana će biti problematičan i to zahteva jednu mentalnu snagu i psihološku stabilnost, ali i takođe i vrlo dobro poznavanje sebe i sopstvenog organizma, da prepoznate neke manifestacije na svom telu i organizmu koje vam govore umoran si, stani, ne idi dalje, odmori se pa nastavi i tako dalje. Ignorisanje toga može da bude fatalno. Da bude kobno. Tako je. Peđa, kažete, asocijacija je američka, tako? Ima ih, koliko ih ima koji su već uspeli da taj izazov... Pa, ta američka asocijacija je počela da radi pre nekih desetak godina, ako se ne varam, i ima u celom svetu, oni su proširili to, prvo je to bilo vezano za same Sjedinjene Američke Države, a kasnije zbog interesovanja oni su to proširili na ceo svet i omogućili ljudima iz celog sveta da prosto se suoče sa takvim izazovom i vide koje su njihove mogućnosti. Verovatno da ih ima više desetina hiljada do danas, deseta godina je u pitanju, što nikako nije veliki broj, imajući u vidu koliki je svet i koliko motocikliste ima, ali je interesantan podatak da u Srbiji nema nikoga koji je sertifikovan, niti u Severnoj Makedoniji, našim bivšim republikama Crnoj Gori, Bosni, Sloveniji, Albaniji, Kosovu, znači u okruženju, apsolutno nije. Samo u Hrvatskoj nekoliko ljudi, ja poznajem par ljudi, pa eto i oni su mi dali na neki način ideju i motivaciju da provam tako nešto. A zašto ste se ograničili samo na Srbiju? Zbog korone sada ili inače mora da se... Naše granice su trenutno zatvorene zbog korone. Da, pretpostavljam da je zbog toga. Ovo sutra će biti trka sa vremenom. I ne je bilo baš logično da se ja nešto zabavljam sada i trošim minute i sate na granici dokazujući neke testove ili ne znam šta. Da, pretpostavljam da je zbog toga ne ograničavati. Ne, tehnički. Inače, asocijacija ne ograničava vas kada ćete da vozite,
To je isključivo vaša odluka. Ne morate da najavite unapred nikome. Iz prostog razloga što ako vi najavite da će voziti za 3 dana, može da bude provala oblaka, užasno nevreme i da vi zbog toga što ste najavili opet ulazite u neke rizike koji nemaju nikakvog smisla zaista. Oni ne žele da stave taj dodatni pritisak i presiju, nego prosto je na vama da donesete odluku. Ako ne možete sutra, prek sutra ćete ići ili nak sutra ili nekom drugom prilikom. To je važno i rekao sam da insistiram na saobraćajnim propisima. Znači, sutra se kreće za jedno otprilike 12 sati, kao što smo rekli. Međutim, nije ovo prvi izazov koji je pred vama. Išli ste, sećamo se, 2-3 godine, 2017. godine, išli ste motorom do Vladivostoka. Sećam se, i krenuli ste iz Niša, takođe, prijem je u gradskoj kući bio za vas. I malo pre smo, mislim, gledali fotografije. Ja molim režiju, ako može ponovo da nam pusti, pa da zajedno prokomentarišemo kako je to bilo, koliko treba uopšte do Vladivostoka. Jeste, to je kompletno drugačija kategorija putovanja. To nema nikakve veze sa ovim što ću ja sutra da radim. I zbog toga mi je interesantno ovo što ću sutra da radim, jer je drugačije. Ovo su neke slike sa tog putovanja, slike iz Mongolije. Konkretno, ovo su neki bajkeri iz Rusije kojima sam bio interesantan. Slika konkretno iz Vladivostoka, Juri koji mi je pomogao da transportuje motor nazad do Sočija. Eto, tu se vidi. Ovo je slika iz Sočija gde su se odigrali zimske olimpijske igre. Neki prijatelji iz Gruzije koji su mi praktično na pumpi našli, prišli i pitali... A kako su znali? Pa, znate šta, kad idete samim motorom, ono što ja volim da kažem, vi ste laka meta ljudima, ali u pozitivnom smislu te reči. Prilaze. I prilaze, pitaju, ja? Pitaju, ko si ti, odakle si, gde ti ideš, šta ti radiš. Ajde, svrati. Gruzici su inače neverovatni po svojoj gostoprimljivosti i širom sveta poznati. Ali i po vinu, po dobrom vinu. I interesantno je, to veče su me izveli na neki vidikovac u Tbilisiju i pripremili divnu večeru sa muzikom, puno vina. Doduše, ja nisam smeo baš toliko da pijem, jer sutra dan sam morao da vozim. Ali zaista, s tim ljudima sam još uvijek u kontaktu, razmenimo par poruka i to je ono što oplemenjuje. I to je nezaboravno iskustvo, je li tako? Apsolutno, apsolutno. Koliko je trebalo od Niša do Vladivostoka? Trebalo je 43 dana u jednom smeru. Da, problem je bio što sam išao sam i to danas iz ove perspektive ne bi savjetovao nikom, jer su rizici zaista veliki, nebezbedonosni u smislu da će neko da vas napadne ili da će da vam ukrade nešto ili slično. Prosto, ja ni jedan poprek pogled nisam doživeo kroz sve te zemlje koje sam prošao. Nije bilo nikakvih bezbedonosnih rizika, ali znate šta, motor je to, možete da se okliznete, padnete, uganete ruku i nogu, teško je nastaviti putovanje posebno kad ste sami ili možete prosto da se prehladite, razbolite, imate temperaturu. Gde ćete vi da nastavite kad ste 7-8 hiljada kilometara daleko od kuće? Ne možete nazad, ne možete napred. Izazov je takođe bio spremiti se za to putovanje jer nema informacije o tom delu sveta, znate. Sve informacije koje imate na internetu imate, ne znam, o Evropi i takvim civilizacijskim predelima. Međutim, daleka Rusija, Sibir, ne znam, Mongolija, to prosto mora da kopate po internetu. I da se traži. I gde ste spavali? Kako? To sve preko interneta, jel? Pa preko interneta. Ste onako napravili rutu, gde ćete, tačno se znali, gde ćete, šta ćete, ili ste krenuli, pa gde vas put? Pa nisam baš toliki avanturista, da, nekako, da, volim avanturu, ali ne volim baš kompletnu neizvesnost. Jeste preko interneta, preko booking.com sajta sam nalazio smeštaj, nije bilo problema, korektne su i cene, nisu visoke kao u Evropi,
I klopa je jeftinija, do 10-15 dolara zaista možete dnevno da se hranite. Gorivo je više nego duplo jeftinije. To je jedan interesantan podatak da u Kazahstanu je čak 37 centi litar goriva, što je nekih, ja ne znam koliko je sad, 40-45 dinara je litar. Vi za 10 eura napunite ceo rezervoar i vozite ne znam koliko. I idete. Da. Šta je bilo? U jednom momentu razmislim, ma šta je meni sve ovo trebalo, vraćam se ja nazad. Je li bilo teško? Je li bilo... Bilo je ne teško, nikad nisam to pomislio. Nisam baš tako pokolebljiv. Ali sećam se jedne anegdote kad sam bio u Irkutsku, koji je nekih 10.000 km od kuće, i sa mojim dobrim prijateljom Rakom, koji je također odavde iz Niša, također vozi motor, sam se čuo i ja se našalio i rekao, Rako, ne mogu više, nešto sam umoran, hoću da se vratim kući. I on je rekao, ne brini ništa, evo ovog trenutka sedam u kola i za 30 dana sam tu. Tako da je to interesantno i to je realna priča, ne možete pre da stignete. Tako da je to interesantan podatak, ne možete nazad, napred je takođe teško, nema tu dileme. Jeste. Sibir? Sibir je bio posebno iskustvo, nekih 5-6 hiljada kilometara sam vozio kroz njega. Nepregledna prostranstva, nepregledne šume, Bajkalsko jezero kao najveće jezero sveta, a opet u Sibiru, sa 20% pijaće slatke vode na planeti. Neverovatno bogatstvo, neverovatna netaknuta priroda, malo stanovnika, daleko od civilizacija, ali veliko prirodno bogatstvo, stvarno. Šta vam je bilo najimpresivnije, reci? 43 dana, prošli koliko zemalja, šta vas je onako fascinuje? Što se prirode tiče, najimpresivniji mi je bio podatak da recimo kad sam pošao iz Tbilisija u Gruziji, pa sam vozio sve do Novosibirska. To je nekih, pa recimo negde između 4.500 i 5.000 km. Nijednu planinu nisam vidio. Možda zamislite da vozite 5.000 km i da nema ni jednog brda, ni jedne planine. Strašno, depresivno. To je Vojvodina. Baš velika Vojvodina. Da. Neka velika, velika Vojvodina. I zašto baš Vladivostok? Zašto ste onako... Pa zato što nema dalje. Zato što nema dalje. To je najdalje što može. Ja bih završio u moru da sam nastavio dalje. Što nisam želeo. Nekako to mi je bio san još pre 10 godina koji... Eto, nisam razmišljao da će to biti motorom, jer ja nemam neki tu zavidan staž vožnje motora. Ja sam tu nekih 7-8 godina, ali prvo sam razmišljao o kolima, onda eto, kad se vratio nešto iz Afganistana, gde sam tada radio, palo mi je na pamet da bi to bilo jako interesantno. I nisam pogrešio, to je stvarno jedno drugačije iskustvo, gde vi osjećate miris kroz svaki predeo koji prolazite, osjetite na koži svaku promenu temperature, pa i jedan stepen da se promeni gore-dole, vi sve osjetite. Možete svakom da se javite. To je kompletno drugačije, neuporedivo iskustvo u odnosu na automobil. Nikakve sličnosti nema, osim što su oba prevozna sredstva. Pa ja sad ne znam da li bi se usudila sama da krenem tako daleko. Zaista, svaka čast. I šta vas zapravo motiviše? Šta vas je motivisalo uopšte da krenete na tako putovanje? Pa definitivno je određena doza avanturizma. Mora da ste avanturist u duši da biste to radili, da biste išli u takve nepoznate predele i regije. S druge strane... Ja nemam strah od nepoznatog, već imam uzbuđenje koje to nepoznato nosi sa sobom. I to je ono što me privlači. Ali takođe i ljubav prema drugim narodima i
različitim grupama i etničkim i različitost u religijama. Ipak sam ja neka starija generacija koja potiče još iz bivše Jugoslavije. Prosto mi smo bili vaspitavani da su svi jednaki. Imali smo tu sreću da živimo sa sve tri religije u jednoj zemlji, jel da? I nikad nismo pravili razliku, pa eto, ja sam i JNA svremeno završio, setimo. Tako da prosto sam otvoren prema svima i prema svakome i čini mi se da ljudi to prepoznaju i ovako sa pozitivnim namerama prilaze i dolaze u komunikaciju. Motor, kažete, 7-8 godina vozite, tako sam razumela? Da, ja vozim ukupno 7-8 godina. Ovaj motor sam kupio 2017. godine. Radi se o motoru BMW R1200 GS Adventure. To je jako ozbiljna mašina. To ne bi sutra trebalo da bude problem za njega. Mislim da će to biti sve okej. Potpuno je spreman. Ovo sutra je više izazov za samog vozača, gde zahteva mentalnu stabilnost i pripremljenost nego za sam motor. Nije to ništa tehnički zahtevno, prosto vozite autoputem. Jedino što je izazov jeste vreme i količina kilometara gde se kasnije stvara taj kumulativni efekat koji ima jako negativan uticaj na psihu ljudsku. I šta niste mi rekli sad kad sve ispunite to što oni traže od vas, šta dobijete? Dobijete šta? Pa da vam kažem nešto, to je jedna titula. Vi tu nemate nikakvu materijalnu vrednost koju dobijate. Dobijate sertifikat, da, i bivate upisani, što se kaže, u aleju slavnih te moto asocijacije, kao neko koji je uspeo da izvozi takav izazov. I vaše ime će zauvek biti na sajtu među svim onim imenima. Znate, s obzirom da to niko nije do sada uradio, to bi bilo pravo malo dostignuće. Da, pa jeste, kako malo, veliko dostignuće. Eto, možda iz Niša da bude baš prvi u Srbiji. Pa ja sam ubeđena da će da bude, 100% sam sigurna. Nego dobro, čućemo se već pa ćemo vidjeti. Peća, vi se inače bavite jednim jako ozbiljnim poslom. Jeste, ja već 18 godina radim za Ujedinjene nacije program za razvoj. Radio sam ovde 7-8 godina u Srbiji, nekih 6 godina u Vranju. Nakon toga sam se otisnuo u inostranstvo. Radio 4 godine u Afganistanu, 2 godine u Indoneziji i Istočnom Timoru. Sada zadnje 3-4 godine sam u Libiji i u Tunisu, pošto radimo delimično iz Tunisa zbog toga što je trenutno u Libiji ratno stanje, ali smo locirani u Tripoliju. I tako kada se vratim, nađem par meseci između dva ugovora vremena. Pa dobro, i to je avantura otići na drugi kraj sveta, jel da? Pa jeste. Druga kultura, druga religija, možda nedostaje ta avantura kad se vratite ovde. Pa onda ajte od motora. Moguće. Ovo je malo drugačiji tip, ali definitivno to nisu neke sada turističke destinacije atraktivne, gde baš idu previše turisti. Ima to svoje izazove i teške trenutke, ali i puno lepih trenutaka. I sada kad završite ove, razmišljate o narednom ili ćete pustiti malo da prođe vreme, da se sve slegne, pa onda? Mislite izazov? Mislim na motor i na izazov, da. Pa ove godine sam trebao da idem za Norvešku. To je bilo inicijalno putovanje, ali zbog toga što je sve zatvoreno, prosto to je otpalo i onda eto, daj nešto da značajno uradim, pa mi je palo na pamet ovako neka ideja, ovaj izazov. Sigurno će biti nečega, a ovo sigurno nije ni prvo ni poslednje putovanje. Ovo praktično i ne može da se zove putovanje. Ovo je jedna disciplina u 24 časa gde treba nešto uraditi. To je udarnički će da bude. Ali će biti... Da. Pa dobro. Hvala puno što ste danas bili sa nama, što ste podelili sve ovo sa mnom i sa gledaocima. Pa ja sam, kao što sam već rekla, ubeđena da će ovaj izazov da bude
onako da se završi na najbolji mogući način i da ćemo da pričamo već o nekoj drugoj ekspediciji i misiji sledeći put. Hvala na podršci. Hvala puno što ste bili sa nama. Peđa Perunović bio naš gost. Idemo na reklamu. Evo smo ponovo u studiju. Samo da vas podsjetim, građanima koji žele da nastave sa plaćanjem rata kredita, danas je poslednji dan da se jave matičnim bankama i odbiju moratorijum. Banke u Srbiji imale su obavezu da na svojim portalima objave obaveštenje za klijente o novom zastoju u otplati kredita. Obaveštenje treba da sadrži informacije o početku primene i periodu trajanja moratorijuma, obračunu kamate, načinu otplate, obaveza po prestanku moratorijuma, mogućim alternativnim načinima otplate obaveza, kao i reprezentativni primer iznosa obaveze pre i nakon prestanka moratorijuma. Ukoliko dužnik u roku od 10 dana od dana objavljivanja obaveštenja o ponudi tu ponudu nije odbio, smatraće se da je ponudu prihvatio. Klijent banke može da odbije ponudu o moratorijumu elektronskim putem, putem redovne pošte, telefonom ili u poslovnim prostorijama banke i to u roku od 10 dana od dana objavljivanja obaveštenja o ponudi, ali i da odustane od primene moratorijuma tokom njegovog trajanja, zahtevajući to od banke na prethodno opisan način ili uplatom u celosti dospele, a neizmirene obaveze, tako su objasnili u Narodnoj banci Srbije. Nadam se da ste me razumeli. Znači, ko neće da čeka sa otplatom kredita, treba da se javi banci. Danas je poslednji dan, još malo, pa ističe ono, sve banke rade do 5:30, 6:30. Danas se oglasio i epidemiolog Predrag Kon, koji je kazao da je sve manja mogućnost da će virus nestati. Ostaje ovde, tako je rekao epidemiolog, i kazao još da je teško verovati da ćemo u skorije vreme izaći na kraj sa epidemijom koronavirusa. Teško je da možemo ugasiti epidemiju tako brzo, bez vakcine ona bi trajala nekoliko godina. Vidjet ćemo kako će se virus ponašati. Sve manja mogućnost da će virus nestati ostaje ovde, kazao je Kon, i poručio da Beograd u ovom momentu nije žarište, jer nema toliko obolelih u odnosu na broj stanovnika, ali je potencijalna mogućnost brzog širenja i dalje velika, smatra Kon. Smatra da su maske dale rezultat, ali da smanjenje broja zaraženih ide sporije nego kad su na snazi bile restriktivne mere. Tako da i dalje ostaje preporuka za nošenje epidemioloških ili zaštitnih maski. Sve više kreatora koje smišljaju, prodaju, prave, šiju interesantne maske od interesantnog dizajna, tako je u svetu, tako je i kod nas, i naši kreatori su nekako počeli da slede taj novi pravac. Naša Marija radila priču o tome, pa predlažem da pogledamo kakve sve maske mogu da se nađu u prodaji. Modna dizajnerka Nevena Kragić je tokom vanrednog stanja šila i donirala preko 15.000 zaštitnih maski. Ovoj akciji pridružio se džedijski pokret iz Niša. Maske je tokom vanrednog stanja delila i Jelena Dimitrijević. Kaže da je na taj način lakše podnela celu situaciju. S obzirom na to da je epidemijom pogođena i tekstilna industrija, mnogi su rešenje pronašli kroz prodaju dizajnerskih zaštitnih maski. Mi jesmo sada stvarno dosta pogođeni ovom situacijom, nažalost. I ono što je sad nas uslovilo da radimo jeste to da moramo da opstanemo od nečega. I većina dizajnera, mojih kolega, se odlučilo za proizvodnju maski, da tako nazovem to u stvari, i da zarađuju na tome. Kao dizajner, apsolutno i po pitanju egzistencije sam svesna da zašto se više brendova radi i dizajnera maske, a pritom i ljudi vole da nose lepu stvar, jel te? A s druge strane, kao neko ko se bavi humanitarnim radom, između ostalog bila je i epizoda donacija maski, smatram da još uvek nije trenutak zarađivati na tome. Pitali smo mlade da li im je važno kakve maske nose. Evo, možete vidite moju. Malo je zanimljivija da ubijemo monotoniju. Volila bih da imam lepu masku, samo što iskreno nemam trenutno baš novca da odvojim baš za lepu masku. Pre bih potrošila nešto drugo. Apsolutno nebitno, stvarno. Samo je bitno da je tu, da ima neki osjećaj da
smo bezbedni i to je to. Bitno mi je da maska zaštiti. Ne, najobičnije maske kao što vi nosite ili ovako neke druge boje. Dok jedni nose najobičnije jednokratne maske, neki se odlučuju za poseban dezen, a ima i onih koji boju maske kombinuju sa odećom. Iako dizajneri poštuju kreativnost, smatruju da maska treba prvenstveno da štiti i bude od odgovarajućeg materijala. Treba poslušati stručnjake. Maske od veštačkih materijala nisu dobre, jer jednostavno ne daju prostora za disanje. Samo da se bira pamuk, odnosno kada pričamo o tim nekim lokalnim dizajnerima, puno njih pribegava nekom izboru materijala koji nije baš kvalitetan, nije ni zdravstveno dobar. Ali poštujem apsolutno kombinovanje materijala i kombinovanje dezena maske sa garderobom, jer mislim da je to nešto simpatično, možemo da iskoristimo to tako da budemo upečatljivi na ulici kada smo već uslovljeni da nosimo masku. Maske neminovno postaju i modni trend u svetu. Tako francuska dizajnerka Marine Serre izrađuje maske neobičnog dizajna, nalik Feređi. Italijanski brend Fendi izbacio je zaštitnu masku napravljenu od svile koja je deo kolekcije Proleće-Leto 2020. Vidjeli ste kakve sve maske mogu da se kupe. I samo da vam kažem da sam negde pročitala podatak da Louis Vuitton maska postoji i da košta čak 1.670-1.700 dolara. Zaštitna maska jedna markirana je, tako da znate kako u svetu kakve sve maske nose. 018-415-0703 naš broj telefona. Izvolite, dobrodošli ste ako imate nešto da pitate, da kažete, da komentarišete. Znate da smo otvoreni za vas sve do kraja emisije. Još jednu novinu koju je doneo ovaj virus korona, to jeste i online trgovina koja je, kažu, doživela bum. Međutim, šta je ono što treba da znamo kao kupci? U vreme karantina smo hteli, ne hteli, morali da kupujemo online, imali smo dosta nedoumica. Između ostalog, povećao se broj prigovora, ali i povrat proizvoda. Šta moramo da znamo kao kupci, koja su naša prava i obaveze? O tome je pričala pomoćnica ministra trgovine Višnja Rakić za RTS, koja je kazala da su ranije ljudi kupovali određene proizvode elektronski, ali se za vreme korone proširilo na sve proizvode lične potrošnje. Prema najnovijim statistikama, online trgovina dostigla je rast od 45%. Ističe da kupci treba da znaju da ukoliko kupuju online, imaju prava da naručeni proizvod vrate u roku od 14 dana. Prodavac je dužan da prilikom isporuke robe pošalje i obrazac za odustanak. Uz taj obrazac roba može da se vrati bez obrazloženja i bez naknade troškova. Trgovac takođe ima rok od 14 dana da vrati robu. Za ovaj sektor nadležni su tržišni inspektori kojih ima oko 400. Oni su prema rečima pomoćnice ministra dali svoj maksimum tokom rada kako bi rešili sve prigovore potrošača. To znači da ako naručite nešto elektronski, ne stigne baš ono što ste naručili, imate prava da vratite i ne morate to da platite. Sećate se one priče o iz Prvomajske ulice gde je u stanu preminuo čovek 86 godina, gde uz našu pomoć nekako su uspeli da dođu do policije stanari, dobiju stan i da uđu u njega. Izneli su čoveka, kažem preminuo, već bio preminuo 5-6-7 dana, međutim imao je naviku da dovlači sve i svašta u taj stan. Javno komunalno preduzeće Medijana evo već 3-4 dana pokušava da izbaci i da isprazni taj stan. 8 velikih kamiona smo izvukli u ovom trenutku iz onog stana. Ta je jedna nemila situacija koja je izuzetno složena i verovatno ćemo izvući još 5, 6, 7 ili 8. I procena mojih ljudi je da će to trajati 5 dana, znači još i danas i sutra. To prosto ne možete da verujete. Ali je situacija izuzetno kompleksna. I situacija nije od danas do sutra i nije tako lako rešiva.
I to je i osnovni razlog zašto je bilo neophodno da se uključi malo veći broj službi i da se malo veći broj ljudi uključi u sve to kako bi mogli na adekvatan način da opravdamo ono što se radi. Što se tiče ovog problema o kome ste počeli da govorite, taj je problem naravno prisutan prethodnih godina, da postoje neke parcele koje u gradu ne mogu da se reše. Moram da vam kažem da JKP Medijana tu jedna služba koja dolazi na kraju, koja je tu da raščisti i da ukloni sve ono što treba da se ukloni na nekoj lokaciji. Međutim, sam nalog mora da dođe od neke institucije koja je za određenu situaciju nadležna. I to je veoma jasno. Isto kao što radimo čišćenje i sređivanje grada po nalogu grada i po gradskim programima, na isti takav način bi trebalo da dobijemo i nalog od neke institucije kako bi sredili neki deo grada. Videli ste veliki problem. Znate da otprilike u ovo vreme se suočavamo sa požarima kako na otvorenom, tako i na zatvorenom, ali više na otvorenom zbog paljenja onih strnjika i svega ostalog po selima. Pa je prošle godine, ne znam, gorela Stara planina, inače je taj deo posebno ugrožen. Međutim, ove godine nije tako. Zbog velikih kiša vatrogasci niški kažu da je upola manji broj požara na otvorenom u odnosu na prošlu godinu, a požari na strnjištima i livadama smanjeni su čak za trećinu zbog kiše koja pada non-stop, evo, nestaje već danima. Nisu imali vatrogasci problem sa kišama, ali su imali sa poplavama. Ove godine 47 intervencija su imali, izvlačili su vodu iz oko stotinak objekta. Prošle godine broj intervencije je bio skoro 10 puta manji. Požari, poplave i druge vanredne situacije samo su deo onoga što vatrogasci svakodnevno rade. Godišnje u proseku na terenu imaju oko 1500 intervencija. Ove godine, što zbog vremena, što zbog drugih faktora, gasili su manje požara nego lane. I to duplo manje. Oko tri puta manje imamo požara kojima su zahvaćeni biljni ostaci, trave, nisko rastinje i sl. A broj požara kontejnera i deponija smeća je približno isti. Tako da iz te statistike se vidi da vremenske prilike su doprinele za smanjenje broja požara na otvorenom prostoru. A što se tiče deponije i smeća koje je, kako se rekao, približno isti broj požara, to je direktno ljudski faktor zaslužan za nastanak tih požara i tu nemamo smanjenje požara. Znači, ljudski faktor je opet odradio ono svoje kao i ranijih godina. Ali ove godine borbu su vodili sa poplavama. Jedna veća bila je u Doljevcu, a crpeli su vodu iz mnogih poplavljenih kuća i podruma. Vatrogasno-spasilačka brigada na crpljenju vode imala je čak 47 intervencija od početka godine do današnjeg dana. Taj broj znatno je veći nego 2019. kada je broj intervencija za celu godinu iznosio samo 5. Mi smo po pozivu građana u tim slučajevima vršili crpljenje vode iz tih prostorija u skladu sa našim mogućnostima. Kažem u skladu sa našim mogućnostima zato što uvek jedna količina, mala količina vode ostane na dnu, ali kada je veća količina, znači u zavisnosti od toga, znači pumpa može da radi, da crpe vodu, mi smo znači te intervencije uspešno odradili. Vatrogasno-spasilačka brigada u Nišu ima vatrogasno-spasilački bataljon, a u Svrljigu, Aleksincu i Doljevcu isturena odeljenja. Pokrivaju čitav Nišavski okrug. Videli ste. U nastavku delimo knjige naših prijatelja iz izdavačke kuće Laguna. Sveta noć, roman Tahar Ben Želun. Autor dobio Gonkurovu nagradu za ovu knjigu. Moje bore su lepe i brojne. One na čelu su tragovi i dokazi istine. 27. noći, meseca Ramazana, Ahmedov život se okreće na opačke. Otac ga na samrti oslobađa teškog
bremena. Odgajan je kao sin, ali se sada vraća svojoj ženskoj prirodi. Već u odmaklim godinama Ahmed, koji je postao Zahra, iznosi pravu istinu i otkriva svoju tajnu. Zahra priča o svojoj prošlosti, o onom lepom danu kada je, pošto ju je oteo tajanstveni konjenik, dospela u selo van vremena između sna i stvarnosti. Lep hvalospev u čast žene koja u društvu gde dominiraju muškarci nalazi u sebi snagu da vodi nezavistan život. Le Monde, u Le Monde to piše. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, predstavite se. Dragan Živković iz Niša. Kako ste, Dragane, danas? Dobar dan. Evo, dobro, kako je vreme, tako sam i ja, znači u skladu s vremenom. Pa nešto, kako ste to rekli, evo, dobro, ne delujete mi baš da je najbolje. Pa tako i vreme. Jeste, upravo ste, dosadno je, ovo leto nikakvo, jel da? Upravo tako. Proleće nikakvo zbog korone, ovo leto nikakvo i zbog korone i zbog vremena. Ja stvarno, nikako cela da ova godina. Nikako da se opustimo, da. Jeste, cela ova godina, onako, nikakva, ali dobro, evo, knjiga će zato možda malo... Zato nam knjiga pomaže. Da vam malo ulepša ove dane. Da, da. Hvala vam puno što čitate. Znate da imate nedelju dana rok da podignete knjigu? Aha, nije Dragan više sa nama. Dakle, nedelju dana da se podigne knjiga Branka Radičevića, 30, naš broj telefona. I Milan Jovanović danas, njegova knjiga Plamen sveće, porodična saga koja nas vraća u doba viteštva i plemenitosti. Roman smešten u istorijske okvire Srbije 13. veka u doba vladavine kraljeva Milutina i Dragutina, u čijem je središtu uspon vlastelinske loze Toljenović. Život mnogobrojne porodice, rastrzane neslogom i spletkama, sasvim će se promeniti kada njeni odrasli muški članovi odu u vojni pohod. Svoje posede i dvor u Beloj crkvi prepustit će nedovoljno stasalom Uglješi, najmlađem Toljenoviću, koji će se naći pred brojnim iskušenjima i teškim odlukama. Pokazat će da je dovoljno zreo i mudar, a dobar glas o njemu stići će do samog dvora. Istovremeno, u udaljenom gradu Sirmioneu, na obalama jezera Garda, mlada plemkinja Franka smišlja smeo plan. Upotrebit će svu svoju domišljatost da izbegne ugovoreni brak i dođe u Srbiju. Izuzetno interesantno zvuči. A ko će dobiti, ko će čitati ovu knjigu? Dobar dan. Dobar dan, gospođa Olja. Dobar dan. Veliki pozdrav kao i uvek vama. Vi ste u punom elementu kao i uvek i televiziji Zona sve pohvale. Hvala i vama. Kako ste vi danas? Evo, dobro sam, došao sam s posla, pa malo odmaram uz moju omiljenu emisiju i televiziju Zona, normalno. Hvala Bogu. Dobro, hvala vam puno. Da vas pitam samo, ja sam jednom dobio neku knjigu i sad da li imam pravo ponovo ili ne? Imate, naravno, imate pravo. Pa dobro, hvala. Istorijska je knjiga, ne znam da li volite istorijske romane. Volim ja i moja čerka isto čita i tako da posle menjamo mišljenja i jako smo zadovoljni. Pa dobro, pa nekad i sa mnom promenite mišljenje. I ja volim da čitam i volim da čujem dobru preporuku. Evo, ova me knjiga konkretno interesuje, kakva je. Meni zvuči strašno interesantno. Dobro, pričitat ću pa ću onda ja vas molim. I to je to. Drugo, da kažem u vezi ulice Zdravke Vučković, ja se često javljam. Da. Pozdravljam, još ništa se ne dešava, ali se nadam i vama hvala i pozdravu gospodinu Loviću i gradonačelniku. Samo da ih podsjetim jer ću da budem maksimalno uporan do kraja. Tako je, evo svina. Samo ono što su obećali, ništa više jeste, ne traži. Jeste, niko hvala nije... vam puno. Tako je, upravo ste skroz. Hvala i vama puno što nas gledate i što imate poverenja u nas. Znate da obično kad završimo sa deljenjem knjige idemo do hieroglifa. Dakle, hieroglif. Šta će se dešavati sa niškim filmskim susretima, još se ne zna precizno. Zna se da neće ih biti krajem avgusta, kao što smo navikli, ali da li će biti odloženo za neki dan u septembru i neki datum u septembru, o tome treba da raspravlja krizni štab. Kakvu god odluku da doneli u Niškom kulturnom centru, kažu da su oni spremni za održavanje festivala. Zbog epidemije koronavirusa, filmski susreti ove godine neće biti održani krajem avgusta.
Niški kulturni centar čeka konačnu odluku gradskog štaba za vanredne situacije da li će se festival održati u prvoj polovini septembra. Organizatori kažu da se pripremaju kao da će festivala biti. Mi smo u ovom trenutku odabrali filmove, naravno o njima nećemo sada, nego ukoliko bude festivala. Sproveli smo sve javne nabavke, ali smatramo da je u ovom trenutku zdravlje najvažnije. Ako bude odluka da se festival održi u smanjenom obimu, uz poštovanje mera, mi ćemo to organizovati. Ako bude odluka da se festival odloži za narednu godinu, mi ćemo tu odluku poštovati. U Niškom kulturnom centru kažu da ne razmišljaju o online formi festivala. Online forme neće biti zato što Festival glumačkih ostvarenja prvo dobija, da kažemo, i neke premijerne filmove. Eto, možete ekskluzivno da to objavite, da bi bilo i nekih premijernih filmova i tu online varijanta ne stoji kao opcija, zato što vi dobijete password i pitanje ko to gleda. Ili će biti organizovan festival na tradicionalan način u punom ili smanjenom obimu, ili ćemo odložiti za iduću godinu. Dodaje da je epidemija koronavirusa uticala na filmsku industriju i snimanje u Srbiji. Filmska industrija je sigurno pretrpela štetu i mislim i na serijski program naših i drugih televizija, jer prošle godine u regionu u ovo doba je snimano preko 40 serija. Ovo će se odraziti sigurno na mnogo toga, ali mi jednostavno nemamo druge mogućnosti. Mora da se pre svega poštuju pravila neka na snimanju. Ovogodišnji 55. filmski susreti trebalo je da se održe od 22. do 28. avgusta na letnjoj pozornici u Tvrđavi. Ovo je prvi put u istoriji da festival neće biti održan u avgustu. Baš sam i ja htjela da kažem da je prvi put u istoriji da festival neće da se održi, ali dobro, šta da radimo. Prvi put u istoriji smo se i suočili sa koronom, pa šta je, tu je. U svakom slučaju, toliko od nas za danas. Ostanite uz televiziju Zona Plus. Znate da sledi naš centralni dnevnik u 18 sati, a mi se ponovo vidimo sutra u 16 sati na ovom istom mestu. Do tada želim vam sve najbolje. Prijetno!